Ono što su započeli preci Ivana Mijailovića nastavio i on sa svojom porodicom. Ima ženu i troje dece. Ranije nije bilo mašina, sada ih ima. Zemlja se lakše obrađuje, dobija se više hrane za stoku, uvećen je broj životinja i objekata. Pa evo, stekli smo, radili smo, steklo je se ovde, kuću smo pravili jednu, kuću drugu, štalu i tako. Pa bavimo se konkretno poljoprivredom, tovom stoke, imamo nešto krava, nekih pet, imamo junadi 25-6, svašta nešto radimo, malo i tovimo, jagnja dotovljavamo, prasiće dotovljavamo, što kaže, svaštarimo da bi opstali. Sve radimo. Zemlje negde trenutno imamo oko 4,5 hektara i još radim po zakup negde oko isto oko tako 4-4,5 hektara po zakupom. Što radimo, te uzimamo da bi stvorili stoci hrane, da bi to mogli da prehranimo. Naš domaćin je kao mlad radio u jednoj firmi koja se bavila tovom junadi. Tu je stekao dragoceno iskustvo u tom poslu, pa i kod sebe privatno započeo sa par junadi da bi vremenom povećavao i tako već 20 godina. Osim oko stoke, posla ima i na njivama, jer treba obezbediti hranu za sva grla na farmi. Radilo se, išlo se, nema, odmor nema, što kaže, od rano kad se ustane, što kažu, od 6 sati ide se da se radi, dok se ne završi posao. Ja pretežno siliram kukuruz što sejem, to koristim za silažu. Slabo šta beremo, nešto nekad ako preteknem i oberemo, što kaže, nekih 20-25 prikolica silaže ostavimo, sena nekih skupimo, nekih oko 1500-2000 bala, nešto resto posle i dokupimo ako zafali, sve zavisi kakva je godina. Tov junadi je nekada bio siguran posao, onda je nastupio period nestabilnih cena, u jednom periodu čak se desilo da su proizvođači uzeli telad za tov, kada su se junad prodavala za 2,20 € pa čak i 2,30 € da bi posle godinu dana kada su oni prodavali cena pala na 1,75 € i sada se nešto slično desilo. Najava izvoza pre oko 2 godine podigla je cenu na 2,40 € da bi ove jeseni junad u otkupu bila 1,90 €, a ako najde neki trgovac stokom, dobije se 2 evra. Ja kupujem isključivo male teliće ove od 20 dana, 25 dana, pa posle to dohranjujem sa mlekom od krava. U suštini ne može da bude manje od 9 meseci, znači 9-10 meseci, 11 meseci mora da bude, ne može da bude manje. Sve kažem od teleta, zavisi koliko tele ubaciš. Ne može da ode mesec dana i to se vuče i ako trebaju pare, neki uzmu, uzimaju i ne može da plate, odloženo plaćanje 15 dana, ispoštuju oni to sve, ali ja kad mora da kupim tele, ja ne mogu da kažem oni, doneće mi pare za 15 dana, nego mora da ga plati. Sve mora da se hrani stoka i ti mesec dana što čekaš mora da hraniš i šta da kažem, prebacuje se i zato malo hranimo i jagnjadi pa od njih malo očkrbimo za ovamo, malo ovo i onda presipamo što kaže. Pegla se da bi opstali. Do stočara u ovom kraju stigle su samo priče o izvozu. Niko ne poznaje nikoga koja je predao junad firmi koja izvozi. Naravno, nepoverenje je očigledno, ali logika kaže da bi samo ozbiljan izvoz pomerio stvari u ovoj branši sa mrtve tačke, pa i cenu. Čak i kako se priča, ono još i gore sad. Znači, oni su to pričali, ljudi su čekali što su trebali da prodaju neke bikove, nisu prodali, pa je to zadržano, još produžilo, bit će bolje, pa je se to sve nagomilalo i druga roba je stigla, pa i ono što je kasnilo, sve to je nešto zadržano. I tako je se sad u prilike pojavio neki višak da ima. Mi se nadamo sve to da će da bude, ajde ove godine ako lošije, ne može da ne ubaciš, ako ne ubaciš, ja mislim te će pare da odu negde, da se potroše, opet mora da ubacimo druga tela, i eto, kako bude, kako nas nađe, mi trpimo, eto. Srećom, ajde imamo taj grad Kraljevo gde nam dosta, što kaže, izlazi u susret, sad ima ti zadnji 5-6 godina taj posticaj što nam daju za tov stoke. I na kraju, šta drugo nego ono što se zovu srpska posla. Na imanju postoji bunar iz koga se snabdevaju vodom objekti na farmi. Sve je funkcionisalo dobro, dok nekome nije palo na pamet da iz ko zna kojih razloga i pobuda napravi štetu, pa Ivan morao da uđe u investiciju kako bi zaštitio pristup vodi. Imao sam tu neku havariju, sipali su mi ulje, bunar. Tu ja sam to počeo da sad uradio sam i da ozidam i da to što kaže malo zatvorim, da to sredim. Malo je to, mora da ulažem u vodu, da se obezbedi malo, da ne može tu da se sipa ništa, da se to malo je to što kaže zatvori. Ako bi se situacija promenila na bolje, Ivan je spreman, a ima i mogućnosti da ubaci još neko grlo više u tov. Treba pokriti sve troškove farme pa rashode porodice, troje dece je na školovanju, a ruku na srce i videti korist od tolikog rada i sebi i svojima priuštiti nešto više i bolje.